Kulinarski show Moja kuhinja, moja pravila ulazi u finalne borbe. Protekle dve nedelje gledali ste restoran Druge šanse. Vi ste nam sudije. Vi ste nam sudije. Jer ste iznenadio, brate. A kako volite goveđi karpačo? Kao goveđi karpačo. Vaše to glavno jadanje poslužam. Danas saznajemo da li se u takmičenje vraćaju Sofija i Saška ili je tim iz Makedonije uspeo da ih nadmaši i obezbedi sebi povratničku kartu. Nemoj po meni, Simo. Ženska glava pojačala se tako. Međutim, danas je sve u znaku iznenađenja. Očekuju vas par iznenađenja. Svi timovi će se ujediniti i spremiti iznenađenje za jednog sudiju kako on nije mogao ni da zamisli. Biće to jedan od najlepših momenata u ovoj sezoni koji nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Pitajte Simu, to je sam napravio. Šta je Simo? Oh! Ne znam zašto, ali računam da ovog puta nećemo u duelu. Danas kuvam bez Đorđa, teško mi je. On iz potpuno opravdanih razloga nije tu i koliko god da on izgleda da ponekad smeta, zapravo mi je uvek od pomoći. Drugari, korak po korak približavamo se polako kraju ovog našeg kulinarskog putovanja. Ali u ovoj fazi takmičenja morate biti spremni na razne iznenađenja. I prijatna i neprijatna. Današnja emisija će biti puna iznenađenja. To je da ćemo već danas znati ko će se priključiti Nikoli i Milošu u kulinarskom duelu. U prvom današnjem zadatku ćete se boriti u dve grupe. S jedne strane će biti Zorica i Simo. Kogod da mi zapadne, ja mislim da ćemo se složiti. Ana i Janja. Ivan i Nataša. Voleli bi da budemo u grupi sa Anom i Janjom, zato što smo već sarađivali zajedno. Kad smo pravili palačinke i super, mislim, super smo ostvarile saradnju. I Bojana i Marija. Jeee! To što kuvamo u timu je super zabavno i taj deo nas raduje. Pa ja sam zadovoljan ko je došao u našu grupu. Vi ćete spremati čokoladni desert. Jeee! To ćemo i pojesti. I mislim da smo malo jača grupa od suparničkog tima. Sa druge strane imamo Dušicu i Draganu, Miljanu i Slavka, Bojana i Aldena i Danka. Jedan tim mora da pravi tortu koja je bazirana na voću, a drugi tim ima glavnu namirnicu čokoladu. Vi ćete spremati voćni desert. Grupa u kojoj sam se našao je skroz okej. Dakle, mislim da će oni jako dobro da se snađu sa pravljenjem ovog deserta. Pošto je danas George opravdano odsutan, a da bi oba dve grupe bile ravnopravne, u fazi pravljena deserta učestvovaće 6 takmičara po vašem izboru, a 4 u njegovoj dekoraciji. Znači, sami odlučite ko će šta da radi, ali svaki takmičar mora biti uključen barem u jednoj fazi ovog zadatka. Naš tim je sastavljen od parova koji su svi bili po baražima, po eliminacijama, a onaj drugi tim nikada. Tako da po tome bi se moglo možda reći da je naš tim slabi. Grupa koja pobedi bit će sigurno od kulinarskog duela, a gubitnička grupa će se boriti za šansu da se spasi od kulinarskog duela. Vaš deset morate da spremite u roku od 90 minuta. Mislim da svi ljudi koji su ostali u ovom takmičenju jako dobro kuvaju, tako da ćemo se svima jako dobro da se snalazimo. Odaberite strane i dogovor radite na vašoj radnoj površini. Takmičari su podeljeni u dve grupe. Jedan tim priprema čokoladni, a drugi voćni kolač. Timovi najpre moraju da se dogovore šta će pripremati.
grupa nam je okej, tako da se nadam da će biti, da se nećemo pobiti. Koliko nas sad pravi? Šešće. Ljudi, ajde ovako, slušaj, može izvini, beli firme, nećemo da mu bude sa malo limona, on to da. E, ajde ovako, ja ću da se pozabavim korom. Ali to kakvom korom? Kora je šarena, mešana, belo-crna. Znači, treba samo, ti ćeš da mi napuniš špric, ide jedna rupa, druga rupa, jedna rupa, druga rupa, nije važno, sredit ćemo to. Pa mi je tu koru znam u glavi. Konju grupi je malo, ako Marsa dve oštrice, bolje jer nema što ko posle može da se podeli posao i svako može da odradi ono što najbolje zna da uradi, ali opet je malo nezgodno da se mnogo ljudi dogovori da se radi jedna stvar, jer u stvari neko mora da bude glavni. Važno. A ko će da koriš? Ja ću drugi film, ti ćeš mi ono pomoći zajedno. Da, da, ali ja ne mogu da korišem, mislim ja možda... Evo ja ću da korišem. Ja ću ja nije pomoći. Ti si umetnik, ja da, dobro, ali ja ću praviti bilet. Da, pa pošto treba šestoro, čekaj, da, šestoro. Ima? Bravo, nas ima šestoro. Ne, osmoro. Znaš ono kako uzmeš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nas ima. Znači šestoro radi, dvoje stoji sa strani, onda dvoje mu se priključuju. Ja ću raditi dekoraciju sa Marijom. I još dvoje ću raditi dekoraciju. Ali ona obavezno radi dekoraciju jer zna sa kesom. Dobro, zna mi s kesom. Ona veze. Može, može. Dvoje, dvoje. Sve osobe koje, pazi, pošto treba 4, 6. Može oba. Ajde sad mi da podijelimo zadatak. Pošto se predlaže svašta reforma, ovo, ono, na. Mi smo onda odlučili da ne bude ni po babu, ni po stričevu, jer to bude mešano mjesto. Zanima me taj fil kako pravi. Drago, nema vremena sad za sat i po dobu. Raspodela teče malo teže, zato što svako priča u glas, niko nikog ne sluša. Pavlaka koja se posle pomeša sa jajima, ono ovako, u to se stavi voće. Možemo više puta u nadokuti. Dešava se opšti haos, 300 ideja. Da, 300 ideja i svakoga da bi se slušali to treba da traje i onda kao prekinu ga u pola priče, e, ne, čekaj, ja znam bolje i onda... taj osnovni krem da bude beli u toj devoće. A ti to legendice pravi kad znaš? Legendice ne znam ni ja da ga pravim. Ja imam ideju kako se to pravi, ali ne znam tačno kako se pravi. Što se tiče raspreda posla, svi smo stali zajedno, dogovorili se ko, šta, kako i koji dio bi mogao da napravi najbolje. Da Njegoš ne čuje, Filip dolazi do takmičara da im otkrije pravi zadatak. Vi ste dobili zadatak. Samo nešto što imam da vam dodam. Vaš pravi zadatak je da pravite tortu. Za njegov še urođat. Ljudi. Jeste da zna. Znači, aranžirajte i tako dalje. To neka bude zadatak. Radite što hoćete. Znači, to vam je zaista zadatak, pravi zadatak, ali je to prava tema. A pošto to treba bude iznenađenje, zbog toga vam ovako govorim. Mislim da ćemo se sada jako potruditi da to izgleda baš ona prava rođendanska torta. Mislim da imamo sreće, s obzirom da smo dobili voćnu tortu. Zato što Njegoš znamo koliko smo mogli uprati za ovaj period, da više upražnjava malo voćne te... Voćne torte, a ne voli baš čokoladne. Takmičari, imate 90 minuta za pripremu vašeg deserta i 30 minuta za dekoraciju. 90 plus 30? 90 minuta za pripremu i maksimum 30 minuta za dekoraciju. Ako možete ranije da završite... To je samo jedan plus. Odavno nismo dobili 90 minuta da nešto pripremimo i to se osjeća uopšte u našoj komunikaciji. Ne znamo šta ćemo s vremenom. I po prvi put možemo onako da se ponašamo kao da smo u svojim kuhinjama, svojoj kući. Ja bih sad zamolio za takmičare koji ne učestvuju u pripremi, u stvari u prvom delu ovog zadatka, da zauzmu mesto u restoranu. Anja i ja radimo dekoraciju, jel da najkreativnije tu osobe, molim lepo. Tako da ćemo mi da dodamo što bi rekao knez, final touch. Da. Takmičari, imate 90 minuta i vaše vreme kreće sad. Da uzmem. Dobro, ali ovo je 20 jaja. Uzela sam puding, šećer. A čekajte, ljudi, imam pitanje. Ste uzeli ste kavu? Ne, pravimo srce, slušaj, ne. Moramo, oni su svi govorili, pravimo obliku srca. Dobro. Treba nasaditi, izmijte papir, nasadite lepo srce i iskrojite ga. Ali ne možete da uradite usne.
ukusne. Pa ideje su, torta bude okrugla, torta bude srce, da torta kocka. Bude kocka. Kocka. Ja sam rešila da to bude usne jer je u pitanju Ljubiša. Jel možemo usne da napravimo one srce? Usne nam treba? Usne, Ljubiša. E, pa Zorica će pravi... Sad ću da je pitan. Ali treba ti yes. Što kad se nacrta, onda može lagano. Sudija Njegoš, on je iz Holandije. Uglavnom, se on ljubi sa svima tri puta, u stvari sa ženama. Onda nama to bilo simpatično i onda se ja njega prozvala Ljubiša. Ej, ljudi, vi krećete da kuvate, nama treba samo sekund jedan da vas pitamo nešto. To, ništa, vodu i... Da, kakve ćete kore da pravite da bismo mi znali da ćemo da vas pratiti? Šta, njanjo? Ne, izgledat ćemo samo jedan sprat, ali u obliku srca. Ja zajedno sa Bojanom pravim beli krem, Nataša i Ivan prave crni krem. Nataša, na koji ćemo mi površini da kuvamo film? Možemo... U stvari, Zoko, tebi ne treba plin, tako je? Ne, meni će treba samo malo vruće vode za koru, ali ništa više. Marija će da iscrta, super joj ideja pala na pamet, usna, napravit ćemo tortu u obliku usana. Ja ću da pečem kore. Verovatno su tu malo tanke s tim korama, ja sam tu malo specijalista, tako sam to preuzela na sebe, najteži deo. Alo. Koliko si mi odvojio ovde? Šest. Treba još? Šest, sad mi stavi četiri cela. Koji nam je oblik, u čemu ćemo da pečemo? Ne pečemo ništa. Okrugla će biti. A, pravit ćemo puslicu, da, okruglu. Okruglu? Da li imate podlogu? Uzela sam ovu okruglu. Imaš ti podlogu? Da, ali možeš onaj modul možda... Ali nema, zato te pitam. Pa modla je bila tu na stolu. U jednom trenutku vidim da fali modla koju sam upazila odmah na našoj površini čim smo izašli iz prodavnice. Dobijem naređenje od Dude da nađem modlu. Pa kut puklo. Mi imamo veliki problem što nemamo modlu za tortu, shvatate? Pa pitaj tamo da su uzeli obe modle. I naravno morala sam da odem do susjednog tima da ćapim tu modlu. Ja mrzim farbu i farbu. Znači ko? Samo mrvicu neku. A ja bih kada da bude umetnički nego da bude naš ono srce, ovo nešto. Da je srce, usne ćemo. Pa usne, ne znam. Dobar, kako god hoćete. Kao boja. Meni je to malo onako... Da li ima nešto drugo za dekoraciju? Pa, sjeti se što smo gledali na 24 Kitchen, kako izgledaju torte, brate. Nisu u obliku srceta, usane, to dajte nešto, brate, neka ludilo. Čoveče, ali ovo je sad baš fora zato što Bog ne timka. Kapiraš, s***a. Kako bi on volio šta bi kupio? Šta bi kupio sebi? Pa ne kupuje on, to je poklon. Ne kapiraš? Pa kapiraš. Idemo mi sa našim filom, tako je. Imamo dovoljno vremena. Imamo. Možemo ležerno da se posvetimo zadatku. Stavi jedno 8 jaja. Zoko, od koliko jaja fil da bude? Jedno 10 jaja, šta kažeš? Zorice, da. Fil od koliko? 10 jaja da stavim, a? Ožumanaca, to jest. Mislim da će ovo biti malo, 10 minimum. 10. Znači, da budu onako punije, da ne budu razvučene, nego da budu punije. Evo, ja sam otprilike nešto sa ti. Anja i Marija će biti zadužene za dekoraciju. Da, ja sam Anja. Jer su one umetničke duše i moći će svoju umetnost da prikažu kroz tu tortu. E, vodite računa šta će da bude glazura od ozgor, bi bilo bolje da bude nešto onako kao kremasto nego čista čokolada crna. A to smo i rekli, kremasto. Da. Zoko, nije nam dovoljno ovo jaja za dva fila. Za dva fila za veliku tortu. A ja pravim jedan fil. Pa uzmi onda još 10 po 10, onda bolje, ako neće veliki. Pa najbolje da kuvamo, ljudi, pa osnovu kuvamo zajedno. Žumanca kuvamo sve zajedno, posle podelimo i dodajemo polu belu, polu. Sve ide po planu, super atmosfera u našoj grupi, sarađujemo. Aj, jebem li ti sunce. Pazi, za ko? Molim dušo. Na najslabije je to, mamu. Uf, ovo je jako kod đava. Daj, stavi tamo. Ko će da muti slatku pavlaku? Ja.
šta ti praviš, reci mi? Pošto nemam ove urme, napravit ću pudin od toga. Šta ti je ovo? Kao? To mi kakao. Što se tiče raspreda posla, svi smo stali zajedno, dogovorili se ko, šta, kako i koji dio bi mogao da napravi najbolje. Lidera nekog nemamo. Dobre. Stavi na 160 i pripremi još jednu turu ako ti to ne uspe. Danko, meni daj zadatak da uzmem par dunja, da ih rasječem na tanke šnite i stavljam kasnije u špore da se malo zapeku, da treba da postavim šećerom. Ja mogu da topim čokoladu, ljudi. Topite belu čokoladu u ovome na pari. Vaš. Vidio sam da je vičan čovjek u kulinarstvu, prema tome ja sam prihvatio svaki savjet i bilo koji... Jel, nalog da mi je, koji mi je dao. Slušajte me vas dvoje. Znači, ne smije Njegoš da zna da mu pravimo to pozoraz. Si ti čuo? Slušajte me vas dve. Znači, slušajte me. Znači, ne smije Njegoš da zna da mu pravimo tortu za rođendan. To znamo. Napravit ću ti bele pločice. Ne znam to krispi da li postoji. I po ploča je sa tim pločicama. A ploča je da... No, napravi šta hoćeš, baš mi prikada. Danko je... vidno neraspoložen, svi to primećujemo. Pretpostavljamo da je to zbog Đorđa. I kad je tražio da radi dekoraciju, da mu se ne sprema, svi smo to razumeli. Samo treba ovaj puter malo da se raskravi. Ne znam gde da ga stavim, da se malo... Mikrotalas. Opa, šta bi? Ništa, ništa. Ja mislim da je Zorica u ovom trenutku najglasnija. I... Zbog Nataša. Da. I Nataša. Ali to je zato što oni već imaju ideju. Nemoj po meni, Simo. Ne moraš toliko drndati. Ženska glava pojačala se tako. Ja sam pojačala, ne moraš da ga vrtiš toliko, vrti ga u krug. U krug i vrti, viš da je. Ču kaže, ne moraš toliko. E, Bože, Bože. Uspori malo, smanji sad malo. Zorice? Da. Izvoli, naranča. E, dobro je, odlično. Dobro, ugasi. Kako ide ono? Kanadalina, na. To, kanadalina muti jaja, zamuti pamet svima. Ovo izmutla je ona sve. Nemo i šta da muti. Nadalina, nadalina, da si moja, nadalina. Imala bi muškardina, nadalina, nadalina. Takmičari podeljeni u dva tima prave torte koje su u stvari iznenađenje za Njegoša. Naravno, meni uvijek zapadnu najteži poslovi, to jest završavanje i čišćenje nara. Ne, ali mi stvarno, meni uvijek najteži posao. Ja kulim vam ovaj nar, a mi šlag pravi. Upravo sam se okrenuo prema kolegama koji ono nešto mute sa mikserima, sa blenderima, a ja ono po ruke mi krvljave. Evo, Alda, ne doneću ti sada belu šlagu. Šlag može svako napraviti. Ajde, dajte i meni nešto teže, nema veze. Šta god daje. I, ali to dosta čokolade. Ne znam koliko pravimo. Pa ne znam ni ja koliko pravimo. Uzela sam ja onu okrugu. Veliku, jel? Da. Da ima za sve. Imamo. Šta ti radiš? Topim belu čokoladu za... Pa kako ti sad topiš belu čokoladu? I ti li topiš belu čokoladu? Ali za koji deo? Za gore. Meni najviše smeta ta neorganizacija, jer prvi put radimo. Izgleda nismo baš... toliko dobar sklop kao što smo bili sami. A i mnogo nas ima, lakše je kad su dva para. Oni i ja smo se uhvatili iste stvari da radimo, tako da sam joj i ja pomogla u spremanju čokolade i sjedinile smo to i normalno zajedničkim snagama uspevamo to jako dobro da izvršimo. Za njega što znam da ne voli toliko slatku tortu. Mislim da bi mu odgovarala više bolje. Pa i ja isto mislim, a iskreno se i nadam. Radi što sam ti rekla, ajde. Brže bre, dobit ćeš batine svima bre. Brže to. Aj kad ja ovo stavim, vadi ovaj drugi, ej. Misliš da ćeš na tu dobu, na takvu veličinu da ide samo? Uzmi bre ovu modlu, ej. Halo, evo ti. Jel druga redna uključena? Jest. Jest. Ču da obacim.
Čekaj. Nema čeka, ja ne čekam. Ja sam s vremena na vreme ustajala. I dramila. I dramila da imam bič u rukama i šibali da požure vezano za sve. Išla od ekipe do ekipe i kao, aha, šta vrajte, požurite, dobit ćete po guzi. Bravo, mačko. Niste mi dali mater, niste mi dali ovu gornju da završim tako. Nije važno, veruj mi. To kad se napiluje, ništa se ne vidi, razumeš? A šta ti, šta te nervira? Pa nisu mi dali da završim tako, nego sam ono imalo je vremena. Moja to kaj seku, niko neće vidi. Bojana i ja smo otopile belu čokoladu i dodale malo crvene boje da bi napravile to srce koje je bilo takođe ukras na torti. Požuri baš se steže. Ušto dobro miriša ova bela čokolada. Daj srce, daj mi srce. Natoša, nemoj ga širiš još. Please, srce daj. Bude malo debelo, nemoj skroz tanko, nemoj skroz tanko. Evo, evo. Tako, to, mačko moja. Jel treba ova voda nekom? Ne treba, daj meni tu vodu, ako bude trebalo, zagrejat ćemo. Što sad stavljaš ovo? Stavi mi tu, hoću da operem. Što stavljam? Ne, da stavim, stavi se, ajde. Vidi, a pošto si stavio sad to ti? Joj, lele, nama se kora skroz iskrivila, čekaj. Otvaram rernu, vidim da je kora ovolika. Međutim, dosetila sam se šta se desilo, samo sam bocnula i to je splasnulo i vratilo se onako kako treba. Bravo, vidiš ti kako si ti pametan. Toga sam i ja ne bi se htio. Šta? Da botneš. Pa da botnem da se splasne. Treba još da se suši. Vraćam je u reru. Zajedničkim snagama. Udrem je. Kad ne znaš ništa drugo. Čekaj, super daba ide kad se su... Ej, ja bi ovo tako rado jela. Ne znam za vaše detalje torte. Za šta? Vas je ti samo za... Beži bre! Ej, nije ti ovo radi. Pa ja samo radi. Ti se samo za... Hajde. Šta je sad? Ja sam naša ramek delo. Super je, ajde. Idemo zajedno. Ne, češ na tobu. Ne! Alde ne. Dobro, dobro. Šali se ti, ali. Nemoj te balanjiče propaći. Sad. Miljana i ja smo napravile toliku količinu te bele čokolade, jer sam ja razumela da treba da bude naša torta ogromna. Slavko, znaš šta nam fali? Šta? Još ovoga. Aha, evo sad ću. U jednom momentu uviđam da ne radim ništa, da sam završio sve što sam imao do sada. I bukvalno kopam za neki deo mog posla, čisto da ubrzam tu situaciju ili neki proces. Čak što više, nije ni bitno ni šta radim, ni koliko. Ja sam završio kruške i ono tamo sam odradio. Vidi, ja pravim bazu, ali treba da se umuti još šlag pene. Drži. Ovde, jel? Uzmi ovo jedno pakovanje. Koje legendice? Ovo, jel? Nije legendice. Ovo, dobro. To, zvizdeš tu, skupiš mikser, samo možeš. Ja pravim neki eksperiment, ako ispadne, ispalo je. Možda ovo sve deluje malo konfuzno, ali svih njih šestoro zapravo prave jednu tortu. Tako da, Slavko pravi, ja mislim, mleko sa bademom, ovi prave neki fil, ovi seku voće, zapravo sve je to zajedno, cijela torta. E, aj probaj ovo, majke. Možda s tim ište uradi. To možemo da pojedemo odmah. Može li ovo da ovde ljuljem? Ovo nam je masa. Da ljuljem... Da ovde bacim keks. Ne, tu ide ovo. Šlag da bi ga držalo. No što nam je kora? Dajte mi, dajte nešto da ja radim. Kapiraš? Marija! Kaži, Dušo! Odmah ti pitam, Dušo, nešto. Ti hoćeš da sečeš, napravila si style tako. Tako je. Ti možeš da ti se ima i seče, on će lepo narasti da ti seče na pola. Nemo konac. Ne treba ti konac, nemam nija kući konac, on meni seče nožem uvek, budi bez vriki. Moj super secko je pored mene, tako da nema potrebe za koncem. Precizan je tu. Dobro. Viš kako savijem, gled. Ako ti kažeš... Dobro, on ima duži, to samo gledam. Šta će mi duži? Sastavi se on na kraju. Viš? Dobro. Ako ti to znaš, ne mešam ti se u posad. Po principu jedine kritične tačke su... Sve. Da, sve je kritična tačka. Oko svega mora strašno se vodi računa, jer jedna mala greška i cijela torta će da propadne. Ja bi ovo vadila, Nataša. Pa proveri, Zoriceš. Da li bi neko došao da ga kazi? Čekaj. A ja zato sam uvek čist. Pazi, pucati. Neću pucati. Šta će da puca? Šta će da puca, dušo moja?
ovakvim materijalom s kojim sad posjedujem, s kojim sam napravila te kore, nema šanse. Preće moja štikla da pukne nego moja kora. Razumete li šta radimo s keksom? Ne. On nam je umjesto kore. On nam je bazar sve. Dobro, kao patišpan, jel? Tako. I šta je sad? Ajde da gubimo vreme. Ovo je legenda, nije ni slatko, ne još ni alkohol nekog. Ajde, ajde da ovaj se rasporedimo ko šta radi. Dajte mi neki zadatak, ja sam sad besposlen. Tu ti fali. Znaš kako sad? Tu ti sami šlag i keks. Duda me upravo zove, traži da probam smjesu tu koju je napravila. Meni se ne sviđa, ne znam, ne osjetim ni da je slatka, a zadatak naš je voćni kao kolač taj neki ili torta. Nema nigdje voća, ne znam čemu se radi. I sad uzmemo onu koru što se peče, stavimo je dole. I onda stavimo ovoga, pa po tanku, pa po njemu ređamo jagode. Pa onda stavimo... Moraš malo i soka staviti, jer nemaš arome. Mora biti voćni. Pošto nije dovoljno slatko, jer ga ostavi ovako kao što nije slatko. Kao osnovu? Zato što ove druge će strane sva dobiti slatko. Dobro. Znači njega, pa tvoje, pa voće. Da. Pa opet njega. Njega pa opet nešto drugo. Evo, ovdje stavljam, hajde. Super. Ljudi, imamo još 15 minuta. 15 minuta? Da. Poredaj ono, znaš. Čekaj, gdje je keks? Pazi, ja sam dobio keks, još treba keks. Kod mene su dinje gotove i onaj, kako zove, nar, da znate. Pošto ne volimo da se išta baca, ostalo nam je jedno 17 belanaca. Ivan i ja znamo kad pravimo tiramisu, ostane uvek belanaca i od toga se obavezno pravi komisbrot. Ili kuglov, kako god. Samo ti meni lepo to da isečeš, please. Polako, samo da ne pukne ivica. Samo polako. Pa drži tamo, dalje. Drži mu. Mislim tortu. Pa ja mislim tortu. Otkud ja znam? Drži mu, bre, čoveče. Čveru. Nemo da mu pukne. Dosta, nemojte previše! Pa... Dobro, malo. Samo je jednom pritisnuto. Pa jednom je pritisnuto. E, dobro je, mačno, majke mi. Bojana, gledaj šta radiš. Pa treba da bude sočna, šta vam... Nemoj da bude mlohava, brate. Ma šta mlohava je? To je torta, znači šta neće biti mlohava, pusti se. Devojke, ja vam nisam neka dobra za mazanje, aj ti, molim te. E, to. Torci, beži, ja ću se oni. Imam i ova druga. Nisam ja previše precizna. Generalno, kad se prave torte, mora da se strašno vodi računa da kora bude ravna. Da bi i fil bio svuda ravnomeran, da negde ne bi bilo deblja kora, manje fila i obrnuto. Nafil nije dovoljno hladan, kore nisu dovoljno hladne, neizvodljivo je da ih nafilujemo koliko mi želimo da ih nafilujemo. Još vidim da su debele kore, otprilike fila treba da ima duplo više, što je neizvodljivo da se toliko fila zadrži da što nije hladna i pokušamo da celu tortu... Bi te usne izgledala ovako. Slušajte, ja sam mislila da koru stavimo od ovzdu, ali pošto se suši, da mi počnemo da pravimo tortu pa da bude ta kora može i u sredini, može i od ovzdu. A da. Kako mislite, a? To je sve jedno. Onda ne znam kora je najčvrši deo. Da, treba i tako dole da bude. Jedini je problem da ne izgubimo vreme, znaš. A imate pivo, znači prvo kora, pa ovo. Aha. Ajde redom tamo da stavljamo šta ide posle. Šta ide posle? Posle idu one tvoje jagode, pa ovo što je pravio Boja. Ajde, donesite šta ide redom. Imamo dovoljno vremena, sigurno ćemo uspjeti da napravimo ovu tortu. Ja sam sličnu tortu pravim stalno i znam koliko je vremena treba i ne plašim se. Ajmo. A šta oni tamo rade? Kora prvo? Neće kora prvo. Deco, to mora se stegne. Jeste, nego ona kora nije bila gotova. Super. Dolazim da vidim šta su, odnosno... Šta rade? Kako to izglede? Koliko ti treba? Pa treba nam za donji sloj. Pa evo ovako, ne zajebaj se s malu. Tako. Još. Stavi u šlag. Uzmi lobat, nek kuti on sad. I umuti sad. Evo ti, može lova, zelena. Ne, umuti ovim. Evo. Bravo. U toku celog našeg spremanja nije bilo toliko strašno dok se Danko nije pojavio. Šta je ovo? To je neutralna neka masa između, a ovo je drugo mnogo slađe, znaš. Šta je ovo? Imaš voće između koje je nježno. To sam probao. To je s***anje.
što je ranje? Zato što je bljutavo. E pa kad nisi hteo da učestvuješ, šta ti kažem? Molim? Ništa. Mislim da Danko malo pretjeruje. Pretpostavljam zato što ne zna koncept cijele torte, nego je vidio samo jedan sastojak i vjerojatno ga je to malo uznemirilo, isto kao i Aldenu par minuta prije toga kada je to probao. Nacedite malo neke pomoranđe, nešto u to, mislim, to nema nikakav ukus, ima ukus na keks i pavlak. Da, pa tako, to nam je osnova i onda sad po njemu bacamo sve i svašta. Ti osnova imaš kilo toga. Nacedi malo neke pomoranđe, nešto. Otužno je. Dobro. Bljak. Danko je sam izabrao da ne učestvuje u pravljenju torte, nego u dekoraciji. I mislim da malo nije fair s njegove strane što tako kritikuje Dušicu i njen film. Takmičari, došao je trenutak da počnete s dekoracijom ukoliko ste spremni. Tokom dekoracije učestvuje samo 4 člana. Znači, nekako su devojke spontano odlučile da su sigurnije kad sam ja tu s njima, tako da ja ostajem tu i za tu dekoraciju da im pomognem, pošto dva člana mora da napuste. Sima odlazi, ne nedostaje mi, sigurna sam u sebe. Simo, ajmo. Bojana, hoće ostaneš sa nama? Tu sam, evo, mešan film. Ponesi još jednu volju. E, u ovom trenutku ostali smo ja, Marija, Bojana i Zorica. Onda ja krećem da pišem po srcu, ljubiši od. Stavljamo u modlu sloj keksa sa pavlakom u kome je indijski orah. Zatim na to ređamo jagode, zatim onaj preukusni fil koji je napravio Bojan od brusnica. Da. Onda opet stavljamo fil i opet jagode. To vam je mnogo veliko, neće se ohladiti. Imate još pola sata, ništa se neće, kada da koriš? Sutra. A šta ćeš preko? Danko, to si trebao da pričaš unapred. Sklonio se, nisi hteo da učestvuješ u smišljenju. Nemoj da mi držiš govor. Pa ti nama držiš govor. Vi ste se dogovarali šta ćete preći. Šta ćete preko tih jagoda? E, daj preko jagoda samo još nešto i onda samo lepimo... Gde vam je ta istopljena čokolada? Gde vam je istopljena čokolada? Imate još. Torta nema kraj, odnosno posle tog fila naređeno voće i tu je kraj. I onda otkrivam da postoji još jedna kora u rerni i kažem im da izvade tu koru da bi nekako uspeli da dekorišemo. Tokom dekoracije učestvuje samo 4 člana. Okej. Ko će sa mnom da dekoriše? Još troje. Evo, ja ću da budem kod tebe. A ostali sede u restoranu i ne pomeraju se iz restorana. Dragana je inače neko ko se bavi fotografijom i ko tačno može da proceni kakvih boja tu treba da bude, kako to treba da izgleda. Miljana je takođe jako kreativna i mislim da ćemo uspeti da to izgleda veselo. Preko ovoga treba nešto malo da ide. Ćemo staviti malo. Danko, pogledaj šta mi je zamisao. Ajde, sada ću da izvadim. Ja tu. Da, oslobodite mi mesto u frižideru, ajde. Ovo smo bez veze stavljali, zato što sam ja stavila... Moram ovo s nečim da premažem. Ču s ovim? Ne znam. A što ste pravili ovo? Šta je ovo? Ovo šlag koji je Slavko mutio. Slavko je valjda mutio taj deli šlag. Ja sam ga videla i sad ga tražim, ne mogu da ga nađem. Nešto stoji ispred mene što vidim da nije taj šlag nekako je mnogo ređe. Čisto nam treba nešto na što bi se lepili ti listići od čokolade. Pa čekaj, treba četvoro da ostane. Pa zašto ste ovo pravili? Pa ne znam. Gde je šlag? Šta je ovo, Slavko? A to je... To je onaj fil ovako, može se poslužiti s tim, nemam pojma. To je retko, gde je šlag? Pa šlag je u frižderu. To na kraju ima dve boje. To je onaj fil onako. Može se poslužiti ako hoćeš, ako neć ne moraš. Ali nemamo druge i onda stavljamo to preko belanaca. Takmičari, još 15 minuta, a situacija je apsolutno zabrinjavajuća. Joj, prežano. Gde ja stavim? Čekaj. Je li ovo zamrzivač? Da, sam je zamrzivač. A nema ga dovoljno, bit će šućmo nas. E, ja sam tela ono ko što sam rekla, da ga napravim onako na talase i onda ovo samo preliš da budu kod talase. I nemaš vremena da ga hladiš. Ako ga skroz onako razlediš kako oni hoće, kako kaže Nataš, on je perfektan. Obriši bradu. Onda, ko ja? Ti. Čokolada si imala, dobro. Okej. Ovo je ozbiljno gorko. Pa što, hoću ga slađem? Ne, što se meni tiče super je, pošto ja inače ne volim čokoladne torte, tako da ja ovo ne bi jela u životu. Ali, bolje recite vi koji jedete, pošto ja ne znam. Ja nisam ljubitelj crne čokolade uopšte.
Beži mi to, to mi je... Čekaj, to mogu one kapljice neke da budu po dekoraciji, ono, sa strane nešto, da bude kao nešto. Sa Dankom smatram da nije uopšte problem raditi, s obzirom da on ovaj put uzima stvar u svoje ruke, ja mu pričam neki svoj savjet, ali vidim da to ne ide baš tako uspešno, ali ne zameram mu jer mislim da zna šta radi. Ajde da mažemo sad zidove. Ajmo da radimo gornji deo, zatvori frižider, a onda ćemo da radimo donji deo kada ovo otvorimo. Može? Može? Ajde, gornji deo... Lomi ovo. A Danko jeste nervozan, ali ja sam tu naučila sam malo da trpim takve ljude. Tako da sam tu da mu se nađem šta god poželi i da mu se sklonim kad sam nepotrebna. Gago, moraš brzo se. Ovo sam mislila da popločamo. Sa strane ćemo posle... Popločeš da sakriješ. Vodi ovako pa da bude malo ovog, malo ono. Razumiješ? Ova kora gore je k***c. O, dobro. Dosta, too much. Ne žezanje kad curi kao sa strane. Šta ću uzim, pa ćemo publiku. Ti pričaš jedno, oni pričaju drugo, ne mogu da se skontam, ljudi, šta to se radi? Dosta je previše čokolade, brate. Treba samo bude dekorisa. Ajde onda radite. Jebem u mater. Iz restorana, gledajući prema pultu gdje kuhaju, u stvari gdje dekorišu Danko i ostala ekipa, meni se čini da ono dobro izgleda. Bacio, okej. Ok, daj mi šlag, naranđasti. Šlag. Daj mi naranđasti šlag. Kako? Daj sad. To, cipcak, polako se. Eto, to. Ubeđen sam da će njihova torta biti bolja, ali ne osanjam sad na te negativne misle sad u fazonu da to prizivam. Samo lepi. Cela ideja zapravo je da ta voćna torta i na prvi pogled izgleda kao voćna torta. Ako ništa drugo, makar je vesela. Ćuti tamo, ajde. To je to. Što je veselo... Finito. Lepite okolo ako treba još... Mi smo završili. Pa, gotovo. Viđenja prije. Ali ajde onda da ostavimo te bademe sa strane. Tako, liži pa onda... Skinula sam s prsta. Nemoj da te... Nemoj te apim. Apim. Dajte mi. Pločici jedno i natpis, pa da stavimo samo pločicu. Ajde. Uzeli smo jednu pločicu od bele čokolade sa tim čokoladnim nipsom. Stavili smo je na dasku za sečenje. Okolo stavljam malo tog naranđastog šlaga. I onda ovim zelenim šlagom ispisujemo zapravo njegošu poruku. Pusti, više. Ovako. Skreni ga. Ovako. Tako. Ma nek se pula. Skreni ga. Ovako, daj. Ja bi ga... Eto. Eta. To. Čekaj mi. Ja spacit ću. Super je. Brži. Spis te strane. Stavite u ovoj žljeb. A u žljeb, linar. U žljeb, ovako lepo rasporedite u žljeb. Daj. Ajde, idemo ljudi. Stegne. Pomeri se. Polako. Mi smo gotovi. Možemo da stavimo da se hladne. Za 5 minuta morate da dignete ruke od stola i da se udarite. Pa mi smo gotovi. Diže ruke. Dobro. Evo, gotovi. Rukite gore. Materijala za jednu tortu ovde. Gotovo! Ostavite! Kuvanje je završeno! Predajemo se! Sudeći koliko sam vremena imali i kako smo bili podeljeni u timu i da nikad nismo radili zajedno do sada, strava smo radili posao i jako sam zadovoljna kako su svi radili svoj deo posla, kako se niko nije mešao i kako su svi dali maksimum. Došao je trenutak da sudije probaju šta su za njih spremili timovi. Njegoš misli da je zadatak bio da se spremi čokoladni, odnosno voćni desert, ali... Izvolite. Hvala. Poslužite se.
Pa okej, pošto su spremili torte za moj rođendan, ne bih htio baš da budem previše kritičan, ali isto tako onaj moment kad ih probam, ja znači onda sve zaboravljam i onda samo se radi o hrani, rođendan ili ne rođendan, kažem ono što mislim. Ja u životu nisam znao to odisati. Ja sam rođendan. Ja sam mislio onih ljudi koji stvarno ne vole svoje rođendane i onda kad je moj rođendan, ja isključim telefon i odem negde drugde. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem Njegošu rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo i srećan nam bio. Živeo, živeo i srećan nam bio. I zdravo. Ja zaista ne znam da li čovjek voli voćne torte, da li je on ono ljubitelj baš toga. Cijela torta izgleda onako baš kao da je sedmoro ljudi pravilo. Dakle, tu ima baš svega i svačega. I u dekoraciji ima svega i svačega. Ono, mnogo babica, kilavo dete, nadam se da je ukusno. Da vidimo ko je zašto odgovoran. Pa ja sam za kruške. Za dulje, Dragana. Ja sam za čokoladu, za ove listići. Svako je secko jagode. Da, ja sam to pravila čokoladu i dodavala za prelive te, za boje. Sve na kraju je uljepšao dan. Super, hvala vam. Ostalo je dosta fila od kore, od mućenja kore i dosta file ostalo koje smo mi napravili za tortu za ne daj Bože koji nismo mogli da stavimo na tortu. I onda smo na kraju rešili da stvari jedan kuglo kao ispečemo i stali smo da se peče dok mi radimo. I na kraju, kad smo ga izvadili iz pleha, to je skalupa, nismo lepo mogli da ga izvadimo, pa sam to raspao i tako dalje. I dobili smo ideju da to može da bude cool kao maska, da smo kao to uradili sve neuspelo. Neuspeo fil koji je se istopio, neuspeo kuglo. Ćutite, ćutite. Jesi izašao torte? Pa mi indoli. Ovo sam ja sam. Ušarim. Hvala. Prva reakcija Njegoša je bila dobro. A šta je bio vaš zadatak od prilike i pogledao u nas. Mi smo kao rekli, pa Sima je pravio, kao zašto gledaš u nas? Brašno, jaja, bela crna čokolada, grožđe, soli. Brašno, jaja. Pa probaj. To je delikatno. Njegoš je bio mrtav ozbiljan i stvarno je poverovo. Anja, drži. Anja, Anja, Anja. Pevaj. Srećan ti rođendan, sve se moje rako. Ljubi si. Ok, ovo će zaobjeti da se traje. Ušto se mrdi. A srce? Jedan tim je spremio dekoraciju, srećan rođendan Njegoša, drugi tim je pravio tortu sa onim vatrometom. To stvarno nisam očekivao, tako baš sam bio prijatno iznenađen. Evo isto se ima pravio. Učestvo, da. Torta se zove kako? Ljubiša! Bili smo, to moram da kažem, odličan tim, toliko smo dobro sarađivali i bili smo srećni. Super smo se proveli. Zašto smo uopšte tako određeni da budemo u istom timu i stvarno smo dobro funkcionisali i dobro smo se proveli i mislim da mi ovo bilo jedan bolji zadatak, bolji snimanja. Super. Možda i čak i najljepši do sada. Slažem se. Možeš se vratiti na svoje mesto. Hvala. Ljubiša, kako ti se sviđa? Ljubiša. Pa naša torta deluje dosta uspelije od njihove i nekako više deluje
profi, da se više uložilo trude, da se više radilo na tome, tako da sam ja skapirala da ćemo da pobedimo definitivno. Nas da ste uživali u zadatku. To je bio duel dve grupe. Jedna koja je čokoladna i jedna koja je voćna. To je ovako. I mislim da bi bilo najbolje da prepustimo komentare za obe torte, za sve četiri torte, slavljeniku. Šta mogu kažem, ništa, hvala vam stvarno sveg srca, sve vas puno volim. Ali ovo je takmičenje, Ace može da bude samo jedan pobednik. Obade torte po meni jako, jako uspešne. Voćna torta. Jako maštovito. Isto prilično kompleksna, znači dve vrste kora, par filova, onda onaj krokant od bele čokolade, koji je po meni bio najneuspešniji deo, jer kad se pravi neka dekoracija sa belom ili crnom čokoladom, ono to stvarno treba da bude, ta čokolada treba da puca, ono da se lomi, ona je bila savitljiva. Što se tiče hrskavosti čokolade, koju je kritikovao Njegoš, to je zato što nije bilo dovoljno vremena da se ta čokolada stvrdne, a i čim se izvadi iz frižidera na svetlo reflektora koji je griju, ona odmah počinje posle minut da biva toplija i nije više hrskava. Druga stvar, malo sklop te torte nije bio toliko precizan. Kada je bilo malo nabacano, šta ja znam, čokoladna torta, druga, onom koju su pravili zajedno. Jako, jako dobar balans između čokolade. Nisam toliko ljubitelj čokolade, jer smatram da je jako, jako slatka. Najviše što me smeta u toj torti je trebalo da bude malo sočnije. Ja mislim proporcija kore i fila da nije bila dobra. Trebalo je da bude malo više fila i malo manje kora. Tehnički jako, jako dobro izvedena. Lično na neku tortu koja se kupuje u boljima pastry prodavnicama. Njihova torta mi ovako samo po izgledu deluje nekako, ne znam, lepo ona izgleda, ali deluje možda malo lako, lako za dekoraciju. Ovo što smo mi uradili, ipak smo sekli kore, pravili u obliku usana, pravili to srce od bele čokolade, pisali, prosto eto, možda malo više veštine smo pokazali nego oni i ja očekujem da pobedimo. Samo jedan tim može da pobedi. Drugi tim ide direktno u drugi zadatak, gde će se boriti za opstanak. Pobednik je čokoladni tim. Baš smo srećne, naravno. I super, ispali smo super ekipa. Čokoladni tim je slobodan. Možete idete u restoran. Nisam razočaran, pošto sam jako zadovoljen tortom koju smo napravili. Ja obično više volim čokoladne torte i ovo je sigurno najbolja voćna torta koju sam pojeo u zadnjih 10 godina. A probao sam malo i njihove torte i mislim da je naša bolja. Vas čeka još jedan zadatak. A ja i Gaga smo navikle da idemo u eliminacije, u duele, tako da meni je ovo... Ja bi se čudila da smo... Da. Takmičari, na red je došao drugi zadatak.
taj zadatak je zadatak u bržem kuvanju. George mi se vratio. Eto mene natrag. E, pa da vidim šta je to bilo... Malo sam zapravo dok nisi bio tu, ali da... Na svakoj radnoj površini nalazi se jedna namirnica koja mora biti glavna u vašem jelu. Odaberite svoju radnu površinu. Šta je ovo, pitli? Privlači ovo. Mogu ja opet? Ne otvarajte, ne dirajte, molim vas, dok vam ne kažemo šta treba da... Ma nije toplo, nije toplo. Ovo prvo je toplo. Toplo? Je sila privlačnosti. Radim bioenergiju sa paketićem. Spuštam ruku da vidim da li oslobađa neku energiju ovaj paketić. Ne, pipaj. Ljena, molim te, ne dodiruj. Eno ti Slavko. Ovo. Ne dodiruj Slavko. Biramo ovu poziciju baš zbog toga što nas nekako energija mami. Baš tačno na to područje. Đorđe i Danko su prvi koji će otvoriti svoj paket. Da. Yeah. Ora si... Alden i Bojan su sledeći. Kozi i sir. Koji je sir? Kozi. Kozi i sir. Kozi i sir. Hvala na palačinke. Prvo čega se sjećamo, to je našeg posljednjeg jela koje smo pravili sa kozim sirom, koje smo nazvali kao grom iz vedra neba. Kada smo bili najgori, odnosno kad nismo imali vremena da nam se ta palačinka sa kozim sirom ispeče do kraja i sve nam se raspalo. Smiljana i Slavko. Ja, šta je? Kozi sir. Kozi. Kozi sir. Otkad nisam jeo kozi sir. Mislim da ćemo se dobro snaći, Slavko i ja. Slušajte, Dragana. Mese. Ne. Ovo je filanička. Nije, vidiš da je tamo. Dobili ste bubreg. Ovo je bubreg. Kako ti tvoja intuicija? Što, pa bubreg. Šta bubreg? Pa šta da mu radim? A mi kad smo bili mali, mi smo pevali, evo ti bubreg na dlanu, uzmi ga, nek bude tvoj. A ovo ste se vi lepo imali. Majke mi to smo se žalili. Ali ima neki recept kako se zove ovo. Da, vidi. Da smo dobili bilo koju od drugih namirnica, mnogo bolje bi se snašla. Ovo stvarno nikad nisam spremala, a ni Duda. Takmičari, jedan paket je neotvoren. I jedna radna površina je prazna. Ko prvi do njega? Vratite paket na mesto, to nije bio zadatak. Rekao sam da će danas biti puno iznenađenja. I evo ga još jedno. U četvrtak je završen posljednji restoran druge šanse. Pet timova je dobilo drugu šansu da se vrati u glavnu kuhinju. Dva Aleksandra iz Makedonije su kuvali posljednji i oni nisu saznali svoj ukupan rezultat. Dobrodošli ponovo u glavnu kuhinju. Vi ste se proteklih nedelju dana borili u restoranu druga šansa. Samo jedan tim od vas će od ovog trenutka moći da nastavi takmičenje. Trenutno su na liderskoj poziciji Aleksandra i Sofija. One imaju 76 poena. Poslednji su se borili Aleksandar i Caki. Da biste osvojili prvo mesto, morate da osvojite barem 77 poena. Pre deserta, vaš ukupan skor je 68 poena. Sada ćete saznati vašu prvu ocenu za desert. Ta ocena je... pet. Što znači da trenutno imate 73 poena. Druga vaša ocena za desert... Ja mislim da ga tamo više podovorate. To što ne možemo da idemo siti i to što smo samo nije dvojica produlžujeme na taka je na nikoj način žalno, no ću napravimo se od tebe da ga opravdamo, da je opravdamo ova vtora šansa. Ostalim takmičarima sada želim od sveg srca da se zahvalim u Njegoševo ime i moje. I vaše učešće u ovom takmičenju serijala Moja kuhinja, moja pravila je upravo završen. Hvala, doviđenja. Želim da vam se zahvalim. Doviđenja. Ćao. Hvala, kumbara. Vi ste najjači. Zbog bicepsa nije drugo.
Ćao društvo, ćao svima. Drugi zadatak je pred timovima koji su izgubili u prvom zadatku. Tim koji bude najlošiji odlazi u duel. I to već sutra, protiv tima iz Crne Gore koji je bio najlošiji u izazovu Narod bira. Aleksandre, Caki, možete da otvorite vaš paket. Ja, da. Sore, samo da srce pravi. Dobro, i možemo i Waldorf sa latama napraviti. Imate 30 minuta da spremite jelo koje će da nas impresionira. Vreme je da se dogovorite šta ćete da spremete. Nina, ne možemo salata da radimo. Salata da volku urosi se izme takva. Salata volku urosi se koriste. Evo. Donev, dojga su genijalna ideja da pravimo rasnici. I evo, gledam sada, Donev na prezaka se organiziraš i potpraša malce Duda i Gaga kako se pravat o rasnici i mi okaža receptot. I idemo za definitivno, ajde se probame, što da ne. Pokušavam da se konsultujem sa Donevom šta da radim. Konsultujemo se inače, to se meni inače generalno sviđa u ovoj emisiji, što svi sa svima sarađuju i dele savete. Tako da nekako smo došli do neke ideje kako bi to moglo da se spremi. Polovimo i tu neku salatu da spučkamo. Vreme kreće. Sad. Bukvalno, da budem iskren, krećemo kao ono bez glave. Bez mozga. Znači, apsolutno, samo smo se prepustili toj energiji i šta bude, šta nađemo, to nam je. Ne se u filmu vam, ne može biti prilaraši. A kako sakaš, što sakaš da pravim? Ti kažem neka može. Kako ulazim u prodavnicu, tako prolazim između Makedonaca koji se prepiru vrlo žučno šta će da uzmu. Aman, ljudi, ostavite me na miru, mene ne zanima šta ćete vi da uzmete, svađajte se telepatski. Šuma blista, šuma peva, la ku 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 ku. Mi znamo otprilike šta je nama potrebno, ali šta ćemo da pravimo konkretno i to... To se jednostavno odvija na licu mesta i nekako sam uvideo da sam nekako opušten, do sad najopušteniji možda. I vidim da možda je to naša i specifičnost. Jeste. Kako dolazi ono finale, mi sve opušteni i opušteni. Za rasnici, kao što mi kaže Duda, mi treba brašno, šeker, mi treba jajca, belanac i sve to da napravimo jednu lova sostojka, posle to kako stavimo revite, kako oblikujemo ta poznata forma na rasnici. Koliko to treba se peći? Malce brašno je ti fali? Bola mi fali. Rasnici se dosta specifična stvar, mnogo vkusna stvar. I ako uspijem, uspijem, a ako ne, to je što. Malce pogusto ne treba biti. Pa da, sve je potuhovo pravo, brate, nisamo pravo ovo sve. Ja seckam luk i seckam povrće. Ja merkam one moje bubrege, njih 4-5. Neko čudo žilavo, vidiš? Pa to ti je veza sa ovo. Pa da li to da očistim ja bolje? Jer ne znam dokle je to i šta je to. A, nije, Gago, ne čisti se to, vidiš, to je to duž celog. Znači, ne treba. Okej, super, ne čistim ništa. Samo da ga nekako uobličim. Najlakši deo mi je da ih očistim i nikako se ne radujem trenutku kad ih treba baciti na vatru. Prvo na jaku, pa na slabu. Moja ideja je bila, kad spremim, izgrilujem bubrijak, da odozgu stavim marinadu, neki sos. Nisam sigurna za ovo. Pošto nisam imala ideju šta ću, ja sam sve moguće iz prodavnice donela ispred sebe i onda ću da krenem s jednim, dodajem, oduzajem, imam da nekako stignem do nekog ukusa koji mi se dopada. Za ovaj eksperiment ne treba. Seba nam ovo. Ja se bacam odmah na sos od kozijeg sira koji je suštini glavni sastojak danas. Radim čisti rukolu, priprema salatu. Čisti nar. Ja također pripremam orahe. Kakav je, jel da je onako da je... Dobro, i prošli put je bio takav, to je takav sir. Kuhanje prepuštam Bojanu i što god da traži, tu sam spreman za radne pobede. Znaš šta ćeš, Boki? Istrisi odmah to što imaš unutra, kažu. To hoću sad, to zato i radim. Moraš da se užurbaš. Neće da ih gledaš.
Dobili smo orah kao namirnicu i ovo što ćemo mi da pravimo nema termičke obrade, ali je jako zahtevno. On će praviti taj krem od gorgonzole, oraha i još nečega, a ja ću na sebe preuzeti ovo silno rendanje jabuke, celera, da bi napravio taj Waldorf, koji je zapravo jedna klasična salata. Meni je kao inspiracija za ovaj krem od gorgonzole i oraha poslužio Filipov recept za njegov krem. Do je. To. E, zatim pravimo... Malo, ček, malo. Da stavim malo u frižider da se stegne. Malo, aha. Okej. Danas spremamo saksiju trijem sa cvijećima. Trijem salatu od kozijeg sira. Jel se mora na jedan tanjir ili na oblak servirati? Slavko, jer ove plemenite plesne idu u džubre ili šta radite s njim? Ne. Ona ide, ovo ćemo čuvati. Zašta? Unutra trpamo jela. U to trpate jelo? Znate koliko je to prejako? Pa još ćemo ga ovaj... Pa to je sada za vas dobro, čuli smo da ste počeli da trenirate, pa je to dobro. Dobro, vi se samo zezete i mi ćemo da budemo duhoviti kada vas budemo ocenjivali. E, onda sam se tu malo razočarao, imao sam baš dobru ideju sa i dekoracijom od toga na taj način. Ovo je prejako, ovo treba upotrebiti, ali ne na ovaj način. Dobro, prepolovit ćemo Slavko. Ajde, moramo. Čuješ? Okej, ajde, srećno, budite pažljivi. Ovo jelo nikad nismo pravili do sada. Kao što inače imamo običaj da ništa nismo spremali do sada, uvek nešto novo. I čak uopšte neću da se opterećujem kako će biti i da li će biti negativno. Jednostavno verujem da će biti dobro i to je to. Alden uzima prije vremena rukolu i blanšira je na tavi i prebacuje nazad u posudu za salatu. U tom trenutku nailazi Njegoš i pita nas, zar ne mislite da je malo prerano što ste 15 minuta prije kraja već pripremili i blanširali salatu. Tako da se odlučujemo, pošto imamo dovoljno rukole, da ovu bacimo, a da par minuta prije kraja izblanširamo salatu prije nego što je servirano. Imamo još 12 minuta, pa je na požuri. Imamo. Jeste uključili rernu? A da ga stavim posle i u rernu? Pa mora da se zatvori svako prženje, grilovanje, to je sad prženje trenutno. Dobro. Znači, kada ide nešto na tiganju, kad je meso u pitanju, posebno se zavolji po biberi i zapečeno što ide završava u rernu. Dolazi Filip i kaže nam da taj bubre koji je tako grilovan bi bilo dobro da ga stavimo u rernu sa puterom na 5-6 minuta. Prihvatam savet sudije i stavljam bubre u rernu. Sos. Imate sos? Pa pravim za odozgo preko marinadu. Ne, marinada znači da se u tome čuva jelo, a ne zapravo namirnica pre upotrebe, a ne time da se preliva. To je dresing, kako si htjela, dressing, aha. Ali dresing za ovo jelo ne ide, već sos. 10 minuta je do kraja, Dudo, crveni sos. Moraš ti da ga dovršiš, nema šanse. Dobro, ajde da, ajde. Ja ću ga dovršiti, imamo malo vremena. Da i da vidimo ovaj sos na što liči. Ne, to ne. Pa Gago, novo nešto pravi. Traži. Novo pravi. Evo, ovo ti je ljuto, evo ti. Pa to ti pričam sve vreme, sos. Ti čutiš, čoveče. Šta je ovo sada? Samo njuškaj, stavljaj, probaj i kad ti se dopadne, to je to. Ma daj. Donela sam i imamo i Millera mi, ali to nam sad se ne rimuje s tim. Ja samo dovršavam, ja samo muti. Ne, to je samo za što ubaci mi liži, probaj ako ti se zviđa, ne, ona ide. Ona je nešto krenula i rekla mi je doradi ga. Dobro, šta si stavila, šta da stavim, mislim reci mi nešto, ne doradi ga. Znaš da imaš bubreg, od prilike znaš kakav ukus ima i šta bi trebalo da dobiš. Nemam pojma kakav ukus ima bubreg. Daj mi bosiljka malo, je li to bosilja? Mene ne pitaj ništa, čekaj, moram da rešim ovo, rerna se nije uključila uopšte, Gago. Моментално ги обликуваме оресниците, пробаме на неколку начини да го обликуваме. Ке пробаме, едно е тоа подковица, како што се кој што изгледа оресница, ке пробаме да правиме и као бисквит, но што по-добро ке испане тоа ке послужи. Орахнице, а да не се оне као кифлице. Па добро, мало промени. А па направите ги кога требаш. А су гомилице, не су орахнице. Гомилица од ораха. Ne znam kako ih zovete. Pa dobro, ali ja sam 100% siguran da u Makedoniji ne prave tako. Ne prave oblik. E pa, eto vidite, baš o tome pričam. Novo nije bitno da ova nije ispadne dobro, zaradi to što je veselo ima vtora šansa, ne bi sakrio vtora, ta šansa vedno da izgubi.
Naša je zapravo ideja da probamo da od jedne namirnice, kao što je orah, napravimo nekoliko različitih ukusa, nekoliko različitih malih zalogaja ili jela. U, što je dobro, u škume. Salata kao salata, ovaj Waldorf koji mi pravimo jeste nešto što je klasik, ali ove dve druge stvari uopšte nisu tako zastupljene i česte, a vrlo su jednostavne, tu ima svega 2-3 sastojka, potrebno je samo malo pažnje i one mogu da budu zaista fenomenalne. Napreduješ, Đorđe? Napredujem. Ja unapred znam kako tanjir treba da izgleda, znam šta će biti u prvoj, drugoj i trećoj modli, znači imamo Waldorf, imamo ovaj gorgonzola krem sa orasima, imamo pate, fali mi još nešto u tanjiru sa desne strane i Đorđe dolazi na fenomenalnu ideju da napravi ulje od celera, što je ono potpuno fenomenalno. U sve ovo jer je celer već prisutan u Waldorfu i mi zapravo sad imamo idealan tanjir. Nikad u svom životu nisam kombinovao dinju i sir, ali eto to me nekako povelo. Mora još da kuva. Još 5 minuta. Aj, još to vreme prolazi, ubi me to. Znaš što bi ja sve napravio da sam nema tog vremena? Aha. Ono kad bi ja mogao da razmislim, aj, ja mi sebi tu sva se nastalo. Aha. 5 minuta pre kraja. I Duda mi kaže, pa tali taj crveni sos. Upalila mi se sjelica. Pravimo beli. Da, pali se sjelica, da uz ovo nikako ne ide crveni sos, nego ide beli. Ne, ali sada nam uči smo s ovim bubrezima strašno. I s onim sosevima i s onim. Uopšte ne znamo šta hoćemo da dobijem. Vadim bubrege iz rerne i nailazi sudija i kaže sad bi moglo još jednom da se bace na grill. Slušam savjet sudije i bacam opet na grill, na kratko. Peršun mi ubaci unutra. Evo ubacim. Peršun mi ubaci unutra. Ne, ne tu, ovamo! Izvini. Ne tu! Pa ja stavim bosiljak u pile, na primjer, što bi peršun ne bi mogu u bubreg. Počinjemo da serviramo tanjir. Uzimam kalup za salatu i u tom trenutku Alden se sjetio da nije posolio. Sad sam stavio malo salate, on soli tu salatu. Nisam nikakvog začina stavio, ne samo soli, sve ništa stavio. Stavi salatu, posoli salatu u kalupu i posoli je ovamo u ovoj posoli za salatu, tako da smo to lijepo ipak na vrijeme uradili. Gdje je ulje? Evo ga ulje. Vlaj. Bila mi je ideja da izrežem bubreg na tanke listiće, da ga prelijem onom marinadom. Međutim, nema, isteklo vreme, ćao, zdravo. Jeste. A šta je imamo ovde? Samo rukolu koja je blanširana 5 sekundi malo maslinovog ulja. I ona je u sosu od kozijeg sira. Na licu ne pokazuju ništa, neutralni su kao u većini slučajeva, međutim, ostali su malo duže tu da jedu, uzijeli su jedno 4-5 zaloga, što je bio više nego dobar signal. A vidio se da ti je njegov šta nevjerica uzao mali komadićak i ono na kraju je... Ali onda nastavio da je. Jest. Šta sve imamo ovdje? Odakle da počnemo? Ovo je Waldorf salata, koja je to, da kažem, jedino nešto klasično s orasima. Ovo je ovdje krem od blue cheese-a, od gorgonzole sa orasima. I još nečem. A ovo je pate od oraha i tahinija. Ovo više nije kuvanje u ovoj fazi kada vi samo uzmete jednu namirnicu, od nje napravite jednu stvar i kao eto, to je to.
Ovde se ipak traži mnogo više i sve vreme oni nama i kažu i pričaju da moramo da se potrudimo da izvučemo iz namirnice što više ukusa, što više boja, što više teksture. Ovde smo se zaista potrudili i nadamo se da će biti zadovoljni. Ko će da priča? Ovo je 3F salata. Da, 3 vrste različite salate, u sve je pomešan koza i sir. Trenutno probate pasulj sa indijskim orasima. I kozim sirem. Normalno, kozi sir je tu. Sada ide dinja sa renom, dinstanim lukom, ulje, sirće. Isto kozi sir ima zamešan. A ovo je sada sočivo, krompir. Sočivo sa krompirom, paradajz sosom, slatkom paprikom u prahu. Mislim da im se baš i dopada to što smo rekli. Ali osjećam da nešto rade s jezikom, nakon našem, kad se probao onog. Kao zec ono kad radi. Ovo vam je odličan obrok, naravno, posle treninga. A možda i pre treninga, pošto smo čuli da trenirati. A kad ste nas ugojili? Orasnica. Oras i orasnica. Jednostavni odgovor. U bukvalni smisao pogodili smo temu. Namirnicu. Jedniot izade celata, drugi od do pola. Baš da ima nekakva pozitivna reakcija i se ja čekamo na cenu vat. Šta ste pripremili? Bubrek. Krenuo je bubrek. Dobro malo. Na jakoj vatri, odlazi kod sudije najgore parče koje smo mogle da izaberemo. Sudija se, on baš čovek trudi da izraža ono na onaj naš bubrek. Ja mislim, ovo je čili, šta je ovo? Tikvica cela. Možete se vratiti na svoje mesto. Vrlo uspešno smo spremile žilav bubreg. Timovi, posle dva današnje zadatka saznaćemo ko ide u kulinarski duel. Adane, Bojane, vaša glavna namirnica je bio kozji sir. Kad ste spremili, bilo mi je jako čudno ta vaša ideja sa rukovom. Ja sam mislio bit će salata, ali kada sam probao vaše jelo, to je bilo to. Kozji sir kao glavna namirnica, jako lep balans i kontra sa ovim narom, sa medom, jako dobro. Bojane i Aldane, vi ste sigurni i ne idete u kulinarski duel. Jako nam je drago što smo najzad dokazali da smo jedni od boljih kuhara. A također mi je jako drago što ne moramo da idemo u duel, jer je jako naporno. Naporno, da. I jako puno vremena uzima. Bojan i Alden su danas najbolje kuvali u ovom zadatku. A Miljana i Slavko, vaša salata u kombinaciji kozijeg sira i dinje sa dinstanim lukom. Zapravo vi ste uvek ovako gore-dole. Ovog puta ste gore, po mojom mišljenju. Ukus je bio dobar. Vas dvoje možete takođe ići u restoran. Hvala. Filipu se dopada naš spoj nespojivog. Uspeli smo i ovaj put i jako nam je drago zbog toga. Nadamo se da ćemo se još bolje usavršiti u tome što im priređujemo. Danko i Đorđ, glavna namirnica orah. Odlučili se da pravite glavno jelo sa tim. Odlično obavljen zadatak i vi ne idete u kulinarski duel. Hvala, hvala. Presrećni smo što nismo u duelu. Pa mislim, nema već. Doduše, mi do sad stvarno još nijednom nismo bili u tom kulinarskom duelu, ali na neki način bih ja to i voleo, jer tamo imamo 2 sata da spremamo klopu. Ovde sve nešto po 30 minuta, 40 minuta. Dragane i Dušice, vas dve ste imale bubrik. Prvo ste grilovale, pa ste pekle, pa ni na tam, ni na van. I dobile ste žilav bubrik, koji nisam mogao da presečem, sam ti nisam teo ni da probam.
povrće koje ste stavili kao prilog već viđeno od vas nekoliko puta. Mislim da treba da pokažete nešto drugo sa povrćem. Sos. Niste dobili sos, nažalost. Dressing, šta god to bilo. Bilo i dobrih stvari. Ali eto, više sreće drugi put. Aleksandar i Caki, vaš zadatak je bio oreh. To smo je dobili. Bukvalno je smisli. Meni se jako svidilo to što ste pravili. Ono dodatak jabuka. Bilo je dosta slatko. Orasnica, kako se zove. Sa dodatkom jabuka. Osvežilo je almonds pored. Dobro, drađe zadatak. Ali večeras, jedan tim odlazi u kulinarski duel. To je tim koji čine Dušica i Dragana. Aleksandar i Caki, vi ste slobodni. Hvala. Za sreću. Zovu je ubavo što sam vratio me i odmah sme ponataha. Očigledno, okej, nas sa tije rizici što ga zijame ili sme najdobri ili sme najlaši. Ponovo smo tu, idete treći put u kulinarski duel. Imate iskustvo u tome. Ne sumnjam da ćete to odraditi jako kvalitetno. Kuhanje je timski rad, a i ono što vam se par puta ponavljalo, da niste tim, to se isto večeras desilo. Znači morate da sarađujete, pravite jelo od par komponenti, morate da imate istu ideju i da idete za nju. Jedino tako možete negdje da stignete. Mi smo večeras zabrili, Rale kao i ja sada. Ajde, reci ti. Znači, sutra u duelu vas čekaju Nikola i Miloš iz Crne Gore. Dragi gledalci, mi smo ponovo zabrilirale i neće nam biti prvi put da idemo u duel, da merimo snage sa drugim takmičarima. Pa neće nam biti prvi put. O, pa nisam mislila da ga tako. Pa to nam je treći put. Sutra saznajemo ko je sljedeći tim koji napušta takmičenje. Da li je to tim iz Pirota, Dušica i Dragana, ili tim iz Crne Gore, Nikola i Miloš? Tudor, ne reže se tako avokado. Ja te zato zovem. Pa ne mogu da stignem da radim avokado i meso, kako ti nije jasno? Ne zovi me kad radim nešto za šta se žurim. Ne znam šta ćeš sa salatom za glavno jelo, ja ne znam kako si zamislila se reže, ništa ne znam. Crnogorci, ubrzajte se. Ja bi super znao kad bi ja bio rerna, brate. Ako propadneš kukuvar, bit ćeš dobar konobar. Bezgusno. Blage veze nema. Ne bi prošao ni jednu restoranu, ne bi prošao osim. Nedovoljno za restoran i nedovoljno za ovo takmičenje. Totalno razočarenje, katastrofa. Nikad u životu nisam dobio takav dezir. Time se, nažalost, vaše učestvovanje u ovom takmičenju završava.